Dobrodošli na Kaktus kanal. Danas ćemo da pričamo o online zaradi, znači preko sajta Survey Noticias. Daću vam link u opisu ovog videa preko kojeg možete da se registrujete. Znači, kada uđete na taj link, imate ovde opciju znači, da upišete svoj e-mail i password ovde i ovde da ponovite taj password i da se registrujete. Sad, pošto sam ja već registrovan, ja ću samo ovde ući. Sad ovako, znači sajt funkcioniše na sledećem principu. Ovde imate vaš referral link koji šaljete drugim ljudima, preko kojih se oni registruju. Kada god se neko registruje preko vas, vi dobijete $110. Takođe možete i da zarađujete preko čitanja ovih vesti, to se ovde ide na Noticias. To su ove vesti ovde, za svaku vest pročitanu dobijete $7. Ja sam već sve ove pročitao, mislim da može jednom dnevno da se pročita po 10 vesti, tako da $70 dnevno možete da uzmete. Tako što uđete ovako na jednu vest, ovde vam se pojavi konfirmar, ovo dugme, to kliknete i ovde saberete ovaj broj i ok, pročitali ste vest. Tako da, u suštini, to je to, tako funkcioniše. Takođe, kada se neko registruje preko vas i onda taj neko pozove još nekoga da se registruje, vi dobijete i 10% od toga što je taj drugi čovek zaradio i isplata se vrši preko PayPala ili Payze, to vi ovde sve namestite kako hoćete. Znači, ako ćete PayPal, kliknite ovde, čekirajte i ovde ukucajte mail sa kojim ste se registrovali na PayPalu i kliknite ovo edit da on to sačuva tamo. Kada se dođe do $7.000 ovde u zaradi, tada možete da uradite isplatu i oni će neki procenat od tih $7.000 da vam isplate u roku od mesec i po dana, 2 meseca. Nekad bude i nedelju dana, ali zavisi sve od njihovih, verovatno, financijskih mogućnosti i svega. Znači, kada dođete do 7.000 i ako kliknete da vam se to isplati, isplatit će vam se oko nekih $150 do $200. Tako da znate da vam se neće isplatiti 7.000, nego samo neki procent toga. Svejedno i $150 do $200 je jako mnogo i super kao neka dodatna zarada. Tako da, prijatelji, to je to u suštini za ovaj sajt, znači sve funkcioniše, provereno je, samo morate da imate PayPal povezan sa nekom deviznom karticom, da to sve bude verifikovano i sređeno, inače vam neće stizati nikakav novac. I morate da budete strpljivi, znači kada naručite tu isplatu, koja je ovde ukucate koliko hoćete da vam se isplati, ok, i to je to. Hvala što ste gledali ovaj klip, nadam se da sam pomogao nekome. Znači, link za registraciju je dole u opisu klipa, uđite tu, registrujte se i počnite da zarađujete. Vidimo se u sledećem klipu, veliki pozdrav!